Pomaže Bog, braćo i sestre. Divna slika, evo ja iz Srbije, iz sela. Medijska lobotomija. Pitaju se sad na zapadu otkud Srpkinja u Srbiji. Srpkinja sam i ponosim se time. Nažuljale ove njihove cipele pa padoh na kolena tu dole. E onda kad se klekne na kolena onda dolazi ono još nešto. Gospod Bog naš. Onda se dižemo. Ja sam Milica, ja sam Srpkinja. Ja sam žena, ja sam seljanka, ja vam sada dolazim iz Nišavca, jednog sela pored Svrljiga. I nas ima. Ima žena na selu, nemojte misliti. I mogu vam reći kad vas pogledam sve ovako, onda se osjećam kao na jedan zajčarac koji nam priđi i reče mnogo vam hvala što ste došli, sad znam da nisam nenormalan. Hvala vam, ja sam Milica, ja nisam Barbika. Dosta je sa pričama. Ja sam žena, ja sam Milica, ja sam Srpkinja, ja sam pravoslavka. Ja živim u Srbiji, ja sam seljanka, ja sam zemljoradnik. Da živi Srbija! Srbija po našoj meri, Srbija po meri Srpkinje, Srbija za ženu sa više majčinskih prava. Za život Srbije, ja sam tetka, ako Bog da, bit ću i majka. Da nađemo jednog srpskog deliju pa da obnavljamo Srbiju. Živela Srbija, živela Dveri!